da ti neko slomio nos, onda moraš malo krenuti jače, jebe vam majku. Ovako, vidi, da ti kažem nešto. Šta? Pominje mi se Maja, pominju se neke stvari. Prvo, jako sam lijepo rekao neke stvari i fino i rekao sam da se ljudi, da se manem nje i ona mene i da se to sve nekako sa strane odvija što se treba odvijati u tuđim životima i glavama šta je. Kad sam bio govorio za nju i Dejana neke stvari, odnosno za nju, bilo je da se perem, sad se uspostavilo da sam bio u pravu i već se uspostavlja duže vrijeme, ali nije bitno. Ona da ispada da svi manipuliramo Dalilom, ja, Dejan, ne znam ti ja, ko sve, ona je, ja sam ih manipulirao, Miki je narodom i ne znam što ta žena priča. Tvoje odluke u životu su tvoje. Ja mogu da kažem, iz moje perspektive, kao što sam ja oprostila, prevaru sanje to, da to nema... Razumeš, ti radiš šta ti želiš, kao i on. Ko sam ja kao prijatelj da ti kažem, nego to da radiš bilo, ja mogu da ustanem da kažem, da, Milane, mislim da će biti katastrofa, da će svaku sumnju da im stvara, svaka priča, svaki pogled, ne daj Bože, car svađa ili ako se umeša u komentar i to. A to, ako ti odabereš, mene kao tvoj prijatelj, to ne uvažava. Mene boli kurac, ja mogu da budem ovde, da nisam i ovde drugarica. Verovatno bi komentarisala kao drugi ljud. Ali ja ovo ne gledam, ne doživljavam tako. To je problem. Ja kad se posjećam s tobom, meni nije 4 dana dobro ženo. Zato što neću, a sad ti kažem ukratko. Će biti večeras priča. Da, i rekla sam da ljutila sam se na tebe. Jer neću da sledeći put, kad ja imam isto nervozu i ti, moj tvoj odnos pređe u pičkaranje. Zbog mene i tebe. Sutra ćeš ti trebati u ljučku mene kod tebe. Ako želimo da budemo nešto više od reality drugara, ako želiš da budemo ovde drugari, onda mogu ja da budem s tobom kao što sam sa Luksom, kao što sam s ovima, kao s onima. Ja nekad neke stvari preuveličam s razlogom ovde. A ti valjda vidiš mene koliko se dajem. Iako a veruj mi da me ubija moj odnos Alex. Ubija me. Ali ja smatram da sam u ovom trenutku potrebnija, jer se ja dobro nego tebi. Ali ne u smislu, ja to, ja nisam prošla tu u životu, pa da mogu da ti kažem. Osim te boli i osim što sam ja oprostila prevaru. To mogu više da ustanem da kažem Dejanu komentar. Što me Milan digao kad sam komentarisala ovdje. Da, matura, ti si mislila, da, rekla sam, suludo je za mene to. Svi mislimo ovdje o sebi, ja imam svoju vezu, svoj odnos. Ne diram se u te stvari, ne volim kad se čačka mečka, jer onda razvaljujem ljude kao kante, bolje neka se niko u mene i u moj odnos ne dira i ono što ja radim, kad imam seks, kad, kako i šta, ja se neću dirati u njene odluke, u njenu jadi god, ona i Dejan imaju priču, raspravu, bilo šta, ja se klonim. Znači, apsolutno me to ne zanima. Ovako da dođe da priča o Maji, da priča kako ja manipuliram Majom, kako ja ovo, kako ja ono, nek se ona ne bavi sa mnom, nek se bavi sobom, svojim lažima, svojim manipulacijama, svojim pranjima i svojim sranjima. Ok, Filipe, brate, hvala ti puno. Evo, mi nemamo puno vremena, moramo malo damo gasa. Eto, kao što sam rekao, u ponedeljak je ušao novi zadrugar, novi stari zadrugar, Milan Janković Čorba. On će biti moj sljedeći gost, imam tu 2-3 pitanja za njega. Pre toga pročitaću samo kratko poruku koja kaže: Tara, srce moje, mislim na tebe, poslao sam poruku Banetu za jednu pesmu, ako može da me ispoštuje. Vidimo se u nedelju, jedva čekam da te vidim. Ljubite puno, Miloš, Salon Dolče. Eto, pozdrav za Miloša, za ceo salon, za Vuka koji me ovako odlično šišao, nekom odlično, nekom malo lošije, i naravno za Čedu koji me farbao. Pozdrav za celu ekipu, pozdrav za Miloša. Idemo na narednu pesmu, slušamo Halida Bešića i pesmu Prvi poljubac i očekujemo Čorbu brzo u studiju Radio Amnezije. Gledaj sva posla, voliš, što tebe interesuje s kim će tvoja bivša da komunicira i šta će da radi? Ti u ovom slučaju voliš, ti si u vezi, ja nisam, ja sam slobodna, ja mogu da pričam s njim, s tobom, da zagrlim koga hoću, razumeš, ako ja to osjećam. To ti ne trebaš da komentarišeš ako te ne nervira i ne boli. I onda Đedović laže. Pusti, molim. Ceo svet zna da li Đedović, jer ja ovde nemam... Ja znam kako ste pričali, bre, i razmahivali se rukama, ja tad prolazim šupošćilnicu. Ja nije, mene da pitao, ja si čula, nisam čula, neko sam samo vidjela da priča. On ti ne ispada još veća budala, koja će sad da prikrije ono što je uradio. Da. A ja još moćniji, da sam ga otvorio ko konzervu i da se sad plaši da kaže to. Tako da meni to odgovara. Prvi dernek,
ko zna gdje je, zagrli me i tiho se privuci. Koga boli kus? Doće večeras Milan, Darko, Ivana, neko će doći. No da. Pa ćete čuti. A pritom se čulo na intervju kad Darko pogleda, kaže meni Darko, da li si video njegov pogled u kome ti gledao kao u tebe, kao u spasa, onako tužno. Normalno sam video u jednom trenutku su mu izakrvarile, napunile se oči suza, a sve vreme su mu bile suzne oči. Alo. A danas kaže jesu, ali to mu je zbog svetala jer ne nosi naočare. Što kaže Matora sad meni, ja sam tvoj prijatelj i ako se sjećaš, kaže, kad sam ti rekla i sutra da se pomiriš sa Dejanom i da te ponovo svi stave na stup srama i da te svi ponovo suđu, ja ću biti tu. Jel se sjećaš kad sam ti to rekao? Rekao, sjećam se. E pa to je, kaže, dokaz kakav je neko prijatelj. Kad si u govnima, kolikim god govnima ja sam bila tu. I opet ako budeš u govnima, ja sam tu. 4 dana zbog tebe nisam dobro zbog svađe sa tobom. Razumiješ? I tako neke te stvari, nije ni bitno sad. A što da ti kažem, kod ovog, znaš što njega nervira? Znaš što njega nervira? Što on od mene čuje da se on nikad sa mnom ne može pomiriti i da on meni stvara osjećaj gađenja. I onda ga bije spukne. E onda ga bije spukne jer vidi da on zna da je to tako. I onda on ide da mene pljuje. A sad znaš kako prošlo do radija? Znaš kako uletio u radio pored nas, kao furija što bi rekla moja nana. Pa da, ali time, on hoće kao da se izvuče iz te priče, ali time nastavlja tu priču. Nastavlja. Jer sam ga u srž, sad u njega i nju. Jer je sad njemu i sujeta, sad i sad sve. Još sam ja rekao još kad da on nije slučajno ključ od kofera dao. Što sam rekla za Mikija. Da, koristio si Mikija. Da bi pričao Mikiju kako je tebi žao Dejana, u stvari si to pričao da bi čuo narod, ta isti narod kojeg ti kažeš da te zaboli polni organ za njega. A isto tako si iskoristio Đedovića da bi sebe oprao od priče koju si uradio prema meni, da bi ispalo kako si ti jadan, plačljiv, ovo ono, znaš, jer si znao da će to Đedović prezentovati tako kako je prezentovao. On se tom pričom slušao više u kanalu. E, to je njega sad buf, buf u izolaciji, znaš, i daj da dođem da kažem. Jer se on tom pričom još više u kanalio, sad ispada da ne sme od Maje ništa da ponovi. Naravno. On se usro sad u svoju vezu tom pričom. Prvi poljubac davno zaboravljen. Šta je s obezbeđenjem, šta se dešava, čorba? Pojma te, bro, mačke neke pade s krova. Mačke padaju sa krova. Da. Brate moj, evo po prvi put si gost kod Ćao, mene. Ćao, brate, veliko mi je zadovoljstvo, Bane. E, kod tebe, bio također. Sam kod Bore, evo sad kod Baneta. Eto, brate, nadam se da, evo imamo neka pitanja ovdje za tebe, imamo puno poruka neke koje su stizale vezano sa tvoj ulazak i to ja ću ti to pročitati sve naknadno. Evo, prvo da ti postavim pitanje, čuo si šta se pričalo malo pre, ja sam pre par radio amnezija, možda si ispratio, možda nisi, pitao Maju da li ona može da ima seksualne odnose ili bilo šta sa osobom.